Boks kao sport jeste plemenita veština, baš zbog toga što pored svoje brutalnosti i agresivnosti je takođe i vrlo elegantan sport, tehnički zahtevan i na neki način skoro kao šah. Uvek moraš da budeš korak ispred protivnika. Borba ličnosti, je tako? Da. Nije potrebna samo velika snaga, jeste važna, ali tehnika... Najbitnije je volja. Najbitnije je želja za pobedu.